u današnjim razglednicama saznajte. Uoči Svetskog dana borbe protiv raka dojke, sa gostima u studiju pričamo o tome kako se određuje terapija obolelim ženama i da li su im dostupni svi lekovi. Tri novosadska parka dobijaju nove zalivne sisteme. Ne propustite razglednice večeras od 18 časova na našem prvom programu.